Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu specijal razgovora Zalet inovacija koju realizujemo u okviru Foruma naprednih tehnologija u Nišu. Današnja gošća Jelena Preradović-Stevanović, menadžer održivog razvoja u kompaniji Philip Morris u Srbiji. Jelena, dobar dan, veliko mi je zadovoljstvo što ste u našem improvizovanom novom niškom studiju. Dobar dan i hvala što ste me pozvali. Hajde da pričamo prvo o tom panelu koji ste moderirali. Jako interesantna tema. Priča o ženama i neki radni naziv panela Njena moć u nauci i priče o inovacijama i uticaju. Šta je ono, dok je još sveže, šta je ono što je neki generalni zaključak i neki konsenzus sagovornika tog panela? Pa da, vrlo je interesantno i jako mi je drago što je na Forumu naprednih tehnologija ove godine ovo bila jako zastupljena tema. Dakle, pored panela koji sam ja moderirala, bilo je još nekoliko događaja koji su govorili o ovoj temi, baš je malo pribio još jedan na kome sam bila i drago mi je da se o toj temi priča. Eto, i ja sam sama naučila i moderirajući ovaj panel i spremajući se za njega i kroz ove druge panele kojima sam prisustvovala, koliko u suštini, verovali ili ne, Srbija i ne zaostaje u tom pogledu. Dakle, žene u nauci, žene u tehnologiji, u inženjeringu i tako dalje. Neki podatak koji sam juče čula je da je preko 30% žena, dok je nivo Evropske unije nekih 25%. Tako da lepo je da čujemo da u nečemu nije i ne zaostajemo, nego čak prednjačimo u odnosu na Evropsku uniju. Međutim, kada pogledate kakav je odnos na liderskim pozicijama žena evo i u ovim oblastima, tu već dolazimo do nekog mnogo nižeg procenta, tako da je osnovni zaključak kako žene ne samo privući, naravno, inženjeringu i tehnologiji i tako dalje, svim ovim, da kažem, delatnostima, nego i kako ih dalje pogurati da ostvaruju i neke liderske pozicije u ovoj oblasti. I to su, da kažem, bili neki osnovni zaključci, naravno uz to koliko je važno mentorstvo, koliko su važni dobri rol modeli. Tako da to su sve bile vrlo interesantne stvari o kojima se govorilo. I evo iz perspektive, možda mogu da kažem i moje kompanije, ipak to je nešto što najbolje naravno poznajem. To stvarno jeste tako. Stvarno je neophodno kreirati organizacionu kulturu gde vi stvarno vrednujete kvalitete, znanje, iskustvo, sve ono što ta osoba donosi za koju god poziciju, da li je to neka junior pozicija ili naravno neka liderska i senior pozicija u kompaniji ili ekspertska pozicija, stvarno je neophodno sagledavati šta stvarno ta osoba donosi u toj poziciji i onog trenutka kad ljudi prestanu da razmišljaju da li je ta osoba muškarac ili žena, onda ste postigli pravu stvar i to je, ja mislim, nešto smo mi uspeli i zato ja bih i rekla, kod nas imate, ako pogledate neke procente, imate tačno 50% žena na liderskim pozicijama, čak ovde u fabrici, što je, ja mislim, u fabrikama u Srbiji stvarno mnogo niži procenat, a i generalno na nivou kompanije u Srbiji, gde većina našeg management tima, senior management tima naše kompanije u stvari zauzimaju upravo žene. Interesantni podaci, posebno da ste pomenuli da imamo sve više žena, možda i iznad evropskog proseka, kako ste rekli, na tim liderskim pozicijama. Ono što je meni posebno interesantno, pre svega i priroda ovog projekta, jeste da razgovaramo o startupima, o inovativnim kompanijama, o nauci i to je nešto čega ste se vi svakako i dotakli kroz panele. Philip Morris poprilično angažovan, rekao bih, na raznim poljima i na polju nekog preduzetništva, ne nužno inovacionog, na polju nauke i s druge strane poslednjih godina posebno usmereni i na neki startup inovacioni ekosistem. Ja bih voleo da se vratimo možda nekoliko godina kasnije, možda čak i deceniju, jer sećam se nekoliko interesantnih projekata koji su krenuli nazivom Pokreni se za. I bilo je tu dosta nečega pokreni se za. I ja bih volao to
da pomenemo, neovisno to da li neki projekat je aktivan ili nije, jer mislim da su dosta toga postigli i da su zapravo ostavili možda neki amanet nekim aktuelnim projektima koje vi realizujete. Da, pa baš vam hvala za ovo pitanje. Mislim, meni su posebno ti Pokreni se projekti dragi, imajući vidu da sam ja isto radila na svima njima, ali činjenica je da je Philip Morris od svog dolaska u Srbiju pre sad već više od 20 godina u startu krenuo da naravno gleda svoje okruženje. Vrlo često nas ljudi pitaju zašto ulažete u sve ove projekte u zajednici. Jednostavno mi smo sastavni deo te zajednice i ne možemo da živimo nezavisno od toga, niti da radimo nezavisno od toga. Tako da ukoliko se ta zajednica ne razvija paralelno sa nama, nećemo moći ni mi da ostvarimo sve ono što smo zacrtali sebi. Tako da od samog početka krenuli smo da ulažemo u programe kojima smo osnaživali da kažem, različite ljude u zajednici, različite grupe. Tako da prvi program je bio Pokreni se za budućnost, imao je neki drugi naziv u početku, ali suštinski je to Pokreni se za budućnost i on je bio usmeren pre svega ka studentima i mladim ljudima, kako bi oni ostvarili i svoj neki liderski potencijal i ostvarili se u nekim svojim željama i aspiracijama. I to ne samo kroz neke stipendije, jer imate puno programa stipendiranja, već upravo kroz neku mogućnost saradnje između korporativnog sektora i studenta i ostvarivanja nekih projekata koje su oni zamislili, tako da su paralelno to bile i neke individualne stipendije i stipendije za realizaciju studentskih projekata u zajednici koji su usmereni ka zajednici. Stvarno je sjajan program bio, jako je dugo trajao, preko 10 godina. I onda smo došli do nekog trenutka kada je počelo sve više takvih programa da se pojavljaju u zajednici. Smatrali smo da smo na taj način probudili svest o potrebi za tim i prosto prešli možda na nešto sledeće, Pokreni se za posao. I to su bili neki naši počeci podrške start-up zajednici u Srbiji. I ona je bila pre svega usmerena na, da kažem, i možda neke klasičnije, tradicionalnije start-upove. Kasnije se rodio i Pokreni se za nauku, jer u tom trenutku naučna zajednica u Srbiji je stvarno imala jako puno problema da dobije sredstva za realizaciju nekih svojih dobrih projekata, tako da smo podržali upravo naučnu zajednicu u Srbiji i kroz opet grantove za realizaciju nekih inovativnih projekata, a i kroz opremanje nekih laboratorija kojima je bila neophodna određena oprema i tako dalje. Svi ovi programi su na neki način se nadovezivali jedni na drugi i kroz sve njih smo istraživali šta je sve još neophodno i potrebno i onog trenutka kad smo primetili da prosto se poboljšala situacija, da se pojavilo puno nekih različitih programa koji to mogu dodatno da podrže. Mi smo prelazili opet na neku sledeću i iz ovih programa su u stvari i proistekli programi koje danas podržavamo. Ja bih rekao, ja se dobro sećam, mislim da sam bio student kada je Pokreni se za posao. Projekat bio poprilično živ, poprilično aktuelan. Pokreni se za nauku, ako se ne varam, imao neke karavane ili slično, ne zamerite ako sam pogrešio. I prateći sve te projekte, nekako deceniju kasnije, imamo na tržištu dosta nekih programa podrške i projekata koji podstiču, sada već možemo da koristimo sintagmu inovaciono preduzetništvo. Meni posebno drag projekat Startek, na kome sam učestvovao i prethodnih godina u tom nekom komunikacionom aspektu i meni posebno drag kada vidim da jedna velika kompanija izdvaja neka sredstva za podršku zajednici, pre svega jednom segmentu iste. S druge strane, ono što me posebno raduje jeste da je on produžen, ako se ne varam, za dupli vremenski period, da to je 3+3 godine. I to je na mene nekako ostavilo poseban utisak i voleo bih da pričamo o Starteku nekako malo šire na nivou kako se desio Startek i kako izgleda vama Startek sada već, ako se ne varam, 5. ili skoro već i 6. godinu za redu. Da, pa eto, kao što sam i rekla, ovi prethodni programi su nekako se nadovezivali jedan na drugi i iz svega toga se i rodila ideja o Starteku.
upravo podrška start-up inovacionom ekosistemu. Nešto što izdvaja Startek od ostalih programa podrške, jer znamo da postoje različiti grantovi za start-upove i jako su dobri i ti ostali programi, naravno, i podržavam takve programe, apsolutno treba da ih bude što više. Ali ono što smo mi primetili i želeli da implementiramo kroz Startek je ne samo podrška kroz grantove, jer vrlo često smo i kroz ove prethodne programe čuli od inovatora i od pokretača, da kažem od preduzetnika, od pokretača startupova, da je nekada, iako je potrebna finansijska podrška, nekada je neka druga vrsta podrške još potrebnija. Jer nekada kad razmišljate pogotovo o nečemu što je inovativno, drugačije, čega možda nema na tržištu i čime želite da se izdvojite od ostalih, možda ćete iskupiti sredstva, ali da li je to dovoljno dobro, da li ću biti dovoljno uspešan, da li sam dobro procenio tržište, gde treba da izađem, kako to treba da uradim i tako dalje, ta vrsta podrške je nekako nedostajala. I to je ono što smo mi želeli da obezbedimo kroz Startek, dakle, pored naravno grantova za realizaciju same ideje, to je ta sveobuhvatna podrška i kroz neka mentorstva i kroz različite treninge koji su neophodni, stručnu podršku, konsultantsku podršku i promotivnu podršku. Jer nekada je neophodno da čujete dobre primere i to su i oni role modeli koje smo malo pre pomenuli. Stvarno je neophodno čoveku da čuje i vidi. Da se inspiriš. Tako je, da porazgovara sa nekim ko je prošao možda taj isti put i da kaže pa mogu to i ja. Zašto da ne? Mislim, zašto da ne probam i ja? U krajnjem slučaju dovoljno i da čuju nekada da je na nivou recimo Evropske unije potpuno normalno da vi pokrenete 5 puta nešto i da propadnete, jer ćete onda 6. put iskoristiti sva ta znanja i iskustva koja ste imali kroz prethodni, pa ćete 6. put uspeti i to je sasvim u redu. Znači, to što ćete možda probati jednom i nećete uspeti, ne znači da nećete sledeći put iskoristiti to znanje da uspete. I to su da kažem neki stubovi Starteka i da ne zaboravim možda jedan od takođe najvažnijih i gde nam je mnogo značila podrška, naravno Nalet koji realizuje projekat je apsolutno partner koji to može da iznese i koji to iznosi fantastično stvarno sve ove godine, ali i podrška države stvarno je neophodno jer je bilo potrebno sagledati šta je to što možda, da li je to regulativa ili je to neka administrativna prepreka, šta god da je u pitanju, ali nešto što tim start-upovima dosta otežava posao i nekako ih možda obeshrabruje, šta je to što možemo da unapredimo. I to je jedan vrlo važan segment ovog projekta gde se sagledava šta su to stvari koje treba unaprediti kako bi taj inovacioni ekosistem bio što bolji, što podsticajniji, da kažem, za one koji kreću. Ja mislim da je ovo dobra poenta, ja bih bio slobodan da to iskomentarišem. Rekao bih da je Nalet idealna institucija koja to može da uradi. Pre svega mislim u tom nekom regulatornom nekim inicijativama. Možemo da pričamo kao impakt toga jeste i zakon o inovacionoj delatnosti i svim nekim poreskim olakšicama koja inovaciona delatnost sada ima na raspolaganju. Moj neki utisak jeste da, iako pričamo i o osnaživanju i o motivaciji ljudi u nekim role modelima, mislim da je bio dobar izbor nekih tamo neke komisije koja je odlučivala o tome ko će proći, s druge strane u tom nekom mentorskom programu koji iz u godinu, rekao bih, bio sve jači. Neki moj utisak sa demo deva ili pitching sesija tih nekih prvih godina jeste da je bila poprilično velika zastupljenost žena, pre svega mislim među osnivačima, i to je ono što se i validira kroz ove brojke o kojima ste malo prepričali. Startek nekako poprilično stabilan projekat, veliki projekat, rekao bih veliki i finansijski, s druge strane participacijom startupa. Ono što je interesantno jeste da nekako iz projekta idete u novi projekat, poslednji, možda skoro poslednji, najaktuelniji jeste PMI Inovija. Šta on predstavlja u kontekstu postojanja Starteka, koliko se kosi sa njim i kao šta mu je, imali neku specifičnu namenu? Da, on ima vrlo specifičnu namenu, dakle to jeste vrlo interesantan projekat, potekao je nekako iz Starteka i interesantno je da ispričam, da kažem kako je sve to krenulo.
u suštini StarTech je našoj kompaniji, i kad kažem našoj kompaniji ne mislim samo na Srbiju, nego mislim na centralu i na globalni nivo, pokazao koliko potencijala Srbije ima za inovacije. Dakle, mi smo dokazali kroz ovo da stvarno fantastične ideje ljudi imaju, ne samo da imaju ideje, nego apsolutno umeju i mogu da ih realizuju u Srbiji, i to je pokazalo našoj kompaniji da tu možda postoji potencijal i za neku drugačiju vrstu saradnje između naše kompanije direktno i te start-up i inovacione zajednice i u suštini i naučnih instituta, jer vrlo je važno da se i oni nekako ubace malo u preduzetničke vode, jer ima jako puno potencijala za fantastična naučna istraživanja koji treba da se možda komercijalizuju na neki drugačiji način i da postoji tu neka bliža saradnja nauke i privrede. Tako da je PM Inovija upravo to. Dakle, PM Inovija daje priliku i naučnim institutima i start-up zajednici, inovatorima i tako dalje, da apliciraju za projekte koji imaju direktni dodir sa našom industrijom i našim biznisom i mogu da kažem slobodno, to je neka vrsta zadatka koji mi zadajemo naučnoj zajednici za nešto što je nama neophodno za naše poslovanje i što bismo mi želeli da rešimo, tako da ukoliko naravno taj projekat bude prihvaćen i ukoliko nam ta ideja bude odgovarala, postoji samim tim i mogućnost direktnog sklapanja ugovora, tako je, između naše kompanije i inovatora, da se to rešenje primeni u našoj industriji. Tako da je stvarno jako zanimljivo, zato što i mislim apsolutno je po meni dobar primer i za druge kompanije, jer stvarno ovde postoji jako puno potencijala za odlične ideje i za dobru realizaciju. I sigurna sam da i drugi mogu takav model da primene. Često pričamo o saradnji privrede i nauke i mislim da je i ovo dobar način i neki dobar put. Ja kroz seriju ovih podcasta insistiram na razgovoru o tome što sa ljudima iz infrastrukture, što sa ljudima koji dolaze iz privrede, s druge strane i sa naučne zajednice. Postoje neki okovi, postoje neke bojazni, postoje neki nepoznati tereni, ali mislim da su projekti poput ovoga o čemu vi sada pričate nekako možda i dobar role model o kome pričamo, o kome smo malo čas pričali. Jel to sve od projekata koji su proizašli iz vaše kuhinje? Šta vam je neki sledeći korak? Jel imamo neke novine na tom polju i šta je to što možda spremate, a da ne znamo? Pa imamo još jedan novi projekat koji smo upravo pokrenuli ove godine, koji opet proističe iz StarTech-a i iz PM Inovije. Upravo ta saradnja sa naučnom zajednicom, koja, rekla bih da je stvarno na odličnom nivou, ovo je dovelo do toga da smo shvatili koliko je neophodno i njima je neophodna podrška, dakle naučnoj zajednici, da malo izađu uslovno rečeno iz svoje laboratorije, ali da malo izađu i otvore se u tom smislu, i projekat koji se zove Empower Innovation je namenjen naučnoj zajednici da pomogne kroz neke mini sajmove, neka stručna usavršavanja, različite možda obuke, pre svega studijske posete i tako dalje. Dakle, postoji nekoliko različitih platformi kako se taj projekat realizuje, ali pomaže njima da malo izađu, da malo pokažu i šta oni rade, da dođu u kontakt možda sa nekim ko bi za tako nešto bio zainteresovan upravo kroz ove mini sajmove koje sam pomenula, ali da i oni sami uspostave kroz eto i neke studijske posete i ostalo, uspostave možda neku bližu saradnju sa bilo biznis zajednicom ili možda nekim pirovima svojim iz istih oblasti i tako dalje. Tako da to je najnoviji projekat i baš se radujemo. Već je započet, već je pre možda 2 meseca ili možda i manje je bio jedan takav sajam koji je jako bio zanimljiv stvarno, i evo ja se već radujem nekom sledećem, imajući vidu da se ja bavim održivim razvojem, uvek gledam isto šta sve tu, a ima jako puno tu prostora za inovacije, tako da uvek se radujem sledećem sajmu da vidim možda ima nešto što bi mogli i mi da implementiramo kod nas. Lepo. Pre nego da zaključimo razgovor, možda sada ako pogledate iz prizme nekoga ko je imao nekako neku perspektivu
nad svim ovim projektima. I ako uradite neku retrospektivu od prvog programa Pokreni se za budućnost pa sve do ovog poslednjeg o kome ste pričali, šta je ono što vam je možda generalni utisak? Malo čas ste rekli Startek i svi ovi ostali projekti naravno, ali Startek nam je pokazao koliko smo talentovani, koliko možemo, koliko smo spremni da radimo neke velike stvari. Pored toga, šta je taj neki utisak ako možete da ga nekako i generalizujete u smislu šta radi ljudi iz nauke, ali iz preduzetništva, ali iz inovacionog sektora, šta je ono što nas krasi, a da možemo da imenujemo i da stavimo u neku rečenicu? Pa mislim da ste lepo rekli, stvarno to je to koliko mi u stvari možemo. Naravno da je neophodan rad, dakle mora stvarno mnogo da se radi i to, ali mi ne bežimo od toga. Ja mislim stvarno ima puno ideja. Nekako čini mi se da svi ovi programi i generalno da se budi nekako i ta svest u Srbiji koliko mi možemo i da je ta podrška dostupna, ali treba je ponekad zatražiti. Dakle, nije sad, neće da, to je nešto, možda još neko, učenje i još neka poruka. Ukoliko je nešto potrebno, zatražite, probajte. Ima puno onih koji mogu da vam pruže podršku i mislim da sam kroz ove sve programe i to i videla. Stvarno su ljudi spremni da dele. Ovo nije floskula, stvarno je tako. Slažem. Tako da mislim da, verujte, zatražite, učite naravno, radite puno, ali zatražite podršku, sigurno ćete je naći i onda stvarno, što kažem, gledajte sky is the limit, ali stvarno jeste tako. Mislim da možemo mnogo više. Sjajno. Jelena, hvala vam puno na ovom razgovoru. Verujem da ćemo se sretati na nekim konferencijama, događajima i ostalim aktivnostima vaših projekata koje podržavate i iskreno se radujemo tome. Hvala vam. Ovo je bio još jedan specijalan razgovor Zalet inovacija u okviru Foruma naprednih tehnologija u Nišu. Hvala vam na praćenju i vidimo se u narednim epizodama.